Mina Zirovi, Institut za uporedno pravo, Marko Matić. To je centar za neodgovorne medije. Odgovorne. Da. Milan Dobromirović, Informer. To je odgovoran medija. Trudimo se. Je neodgovoran. Pa evo, meni je to ko Sveto pismo. Znači, dok ne izađe Informeru, sve je to nezvanično. Je tako? Preteruješ malo, ali dobro. Pa dobro, ali ja svako jutro to kažem, da je meni to duševna hrana, da se budim i spavam sa Informera. Spavam tek kad se pojavi sutrašnja naslovna strana i kad vidim da nisam na naslovnoj strani, da sam na slobodi, onda ja mogu mirno da zaspim kao i većina građana Srbije, da li biznismena. Ako Vučićević ovo gleda sada, vidjet ćemo šta će biti sutra. Da, ali ja verujem da bi on meni javio da ne bi morao da čekam da se pojavi na internetu, da bi on meni dobronamerno drugarski kaže nema ništa lično, moram i onda teraš tako. A evo, prvi put nešto čitamo da nije u Informeru izašao, evo, Srpski telegraf. Ovaj čovjek je kriv za agresiju na Ukrajinu, KGB agent nakuškao Putina rat, šef Kremlja od početka korone druži se sa Jurijem Kovalčukom, bivšim obaveštajcem, a sada bankarom, koji mu je napunio glavu tezama da je Zapad slab i da je došlo vreme da Rusija vlada. Za početak agresije na Ukrajinu znao je samo Putinov uži krug. Tu se sad kao ko više licitira da li je znao Šojgu, Nariškin, Petrušev, šef Gerasimov, šef tajnih službi. Govorio se da je samo znala obaveštajna zajednica, da nije znala vojska koja sprovodi tu akciju. Mina, kako tebi to sve izgleda? Kad izbije rat, istina strada, da li mi ovo da shvatamo ozbiljno? Da li ovaj bankar Juri Kovalčuk, da on zna kud ide ovaj svet? Pa nemoguće da niko drugi nije uticao na Putina, da ni jedan drugi akt nasilja koji je bio 2014. da nije uzrokovao do toga da Putin reši da pređe. Svašta smo čuli, od toga deluje verovatno da je on imao neke obaveštene podatke da će u roku od 2 dana ili dan, već tad se to menja, doći do napada ukrajinske vojske na Donjeck i na Lugansk. To je ono što se nedjao Oluja i praktično ta zapadna propaganda već mjesecima širi priču da će Rusija da napadne Ukrajinu. Čak u jednom času Zelenski, predsjednik Ukrajine, iako je on glumac, a on je shvatio o čemu se radi, on je čak se posvađao sa američkim predsjednikom Bidenom i rekao mi nemamo te informacije da će Rusija... Da, pokažite nam dokumente. Jeste. I čak su i na konferenciji za štampu napadali Bidena, neke besne novinarke, mlade, naivne. On je rekao, pa mi imamo obaveštene podatke. Ma kakve obaveštene podatke, rekla je novinarka. I to se zaista desilo. Sad, da li je navučen Putin? Ali vidi se da je vojska bila uglavnom stacionirana baš u tom delu ukrajinska. Oni nisu mogli da stignu tako brzo. Ali su prilično ukopani to. Nisu imali oni tu pozicije za ofanzivno delovanje. To pokazuje baš ukopani. Evo recimo, iako je centar toga bio Donbas i Lugansk, koje su Rusi priznali kao nezavisne države, tu se front nije pomerio. Tako je, to se najteže, to je gro. Ko zna da li koji metar, 100 metara, jer je tu ukopan živi zid ovih što se zovu desni front, desni sektor, fašisti, ma šta to bilo? Dobro, to se odnosi na bataljon Azov koji je integrisan u ukrajinsku vojsku. On je bio u početku sastavljen od dobrovoljaca u fazi raspada njihove vojske 2014. i početka sukoba u Donbasu. Ali činjenica je da je, dakle, gro najboljih ukrajinskih snaga i najbolje opremljenih tu stacioniran. 2014. kad je Krim priključen Rusiji i Donbas i Lugansk su od proruskih snaga bez ruske armije bili oslobođeni, zauzeti celom teritorijom. Evo sad, za ovih 8 godina ukrajinska vojska, paravojske su osvajale deo po deo i praktično kao i na početku rata
proruske snage drže trećinu jednog i drugog, a dve trećine drže ukrajinske snage. Ne, nije. Dakle, prvi i drugi Minski sporazum kada su postignuti, nije bilo većih pomeranja u samom teritorijalnom smislu. U početku su bile borbe tamo kod Slavijanska i Kramatorska, tada su zaista Ukrajinci napredovali, tada su oslobodili najveći deo te teritorije, ali kasnije su upali su, ne mogu sada setim kako se zvalo ono selo gdje su ih okružili, gdje su zaista Ukrajinci pretrpili ogromne gubitke. Tada je, dakle, isklopljen sporazum i od tada nije bilo velikih teritorijalnih pomeranja, ali bilo je stalno sukoba, bilo je stalno žrtava. Izveštaji su stizali. Meni su ovdje ljudi koji su bili tamo pričali da su rakete padale bukvalno svaki dan. Da se je stradao, da je 14.000 ljudi ubijeno za ovih 8 godina. To je potvrdila i novinarka. To je ono što je Putin govorio da je izvršen genocid, da je to stravično, da ceo svet je bio ravnodušan prema stradanjima ljudi, da je to bila prava nacionalna katastrofa ruskog naroda. Ali, Mariću, mislim, sad je, možda nije primereno da pričamo, da poredimo broj žrtava, ali na Kosovu i Metohiji, u toku bombardovanja, dakle, kada su vođene intenzivne borbe, što na terenu, što pod bombama, ukupno u tom ratu stradalo oko 12.000 ljudi za godinu dana. A ovdje govorimo o 14.000 mrtvih za koliko? 8 godina. Jeste, ali to je to bio mir, a ne rat. Jeste, ali ovo govori da to nije baš takav intenzitet borbi vođen koliko se to medijski predstavljalo. Ne, radilo se o raketama. Nisu vođen... Uglavnom, artiljerijska paljba je bilo u pitanju više cevni. Da, i da su rakete padale, da su ljudi ginuli, da se nije znao da će pobiti školu, obdanište, bolnicu. Tako je, tako je. Mnogo je 8 godina da živiš u strahu. Veoma surov rat se tamo vodi, to je tako. Tačno, ali kažem, u smislu stradanja civila, ali opet vi po broju vidite da to nije ni približno onome što smo mi doživjeli ovdje za godinu dana. E sad, ali da vidimo šta kaže Informer. Rusija ovako može godinama, Zapad, najbliži saradnici Vladimira Putina poručuju da je ekonomska blokada ne može ništa Rusiji, da je Rusija spremna na dug i iscrpljujući rat. Međutim, neki govore da je Putin podcijenio ukrajinsku vojsku, da je očekivao da će biti dočekan kao oslobodilac, da će pro ruske snage da izvrše državni udar, što je on i pozivao na rušenje Zelenskog i da vojska preuzme vlast. Ništa toga se nije desilo. Čak i prorusko stanovništvo, etnički rusko, ne samo rusko govoreći, ratuju protiv Rusa. Nisam ja baš siguran da... Dobro, mi ne znamo sve detalje. Tako loše da procenimo. Ne, mi smo sad pametniji od Putina i od svakog. Sad ima mnogo mišljenja. Putin, Biden, bilo ko koje je na čelo države, ne ulazi u operaciju. Svaki naš čovjek je tu između njih dvojica. Ekspert. Da. Jeste. Oni će niko se porediti sa Borisom Johnsonom, Macronom i Scholzom. Nije to naš nivo. Niko ne ulazi u ovakvu operaciju, a da nije stavio sve opcije na sto. I da nije baš procenio sve šta može da se desi. Na zapadnim medijima, kao Putin je mislio da će to završiti kratko, uzeti Kijev, ovi će se predati. I sad kad to nije, on je krenuo da osvaja ceo Ukrajinu. Ali tu sad ima mnogo mišljenja. Rusi tvrde da sporije napreduju zato što gledaju da bude što manje, odnosno da ne bude civilnih žrtava, biraju mete. A sa druge strane, to se tumači kao eto loša Putinova procena, veliki je otpor, narod ga tamo nije dočekao kao oslobodioca i Zelenski je mnogo ozbiljniji igrač nego što je ceo svet mislio. Mislim da Putin u ovom trenutku radi baš ono što je planirao, to možda nije, možda se produžilo nešto malo nego što je, nego nešto malo više nego što je on planirao. Ali niko ne zna šta je ratni cilj. Da li uzimanje Ukrajine, da li dovođenje nekog marionetske vlasti, da li podela na dva dela između Poljske i Rusije. Samo da taj, kako oni kažu, neofašistički režim na čelu sa Zelenskim ode, da se prizna Krim, nikakva okupacija Ukrajine, to je ono što tvrde Rusi. Sa druge strane vi imate i Zelensko koji kaže da hoće da okupirate Zelensko. Juče sam gledao hrvatske vesti. I oni su uzeli izjave Slobodana Miloševića i Putina. Znači, 91. Milošević i Putin.
Milošević želi da razoruža paravojne formacije, da sruši fašistički režim u Hrvatskoj, da odbrani SAO Krajine, SAO Romanije, SAO Hercegovine. Bukvalno su preslikali sve ono što je Milošević govorio i ovo što je Putin govori. Znači, i on je protiv paravojnih formacija, fašista, banderovaca. On želi demilitarizaciju, denacifikaciju. I Milošević je pominjao denacifikaciju, da se ustaše isteraju iz Zagreba. Ima li tu sličnosti i poručuju da će i Putin tako završiti u Hagu, da će mu se sudi? Teško. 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 Mislim, prvo, Putin nije Milošević, a ni Rusija nije od Srbije. Ipak su mi mnogo manja zemlja i vlast tada koja je bila u ovoj zemlji radila je sve ono što je Zapad od nje tražio. Nisam je siguran, pa ko će Putina da natera? Znači, neko da uhapsi Putina u Rusiji. To je bila šala na nekom Instagramu, kaže da li će Putin završiti u Hagu, kaže pa samo ako se obezbede linije snabdevanja pa će onda doći do Haga. Da. E sad, veliki je strah da je Ukrajina samo početak, da će se on vratiti na situaciju u Europi u vreme pada Berlinskog zida, da sve ono što je... Ne, da će da krene na Baltik pa će da stigne na tamo. Na Baltik pa će Moldaviju, čak Rumuniju, Bugarsku, pa onda ipak i Češku, i Slovačku, i Poljsku. Sve ono što je obećano Gorbačovu, da NATO neće se širi na istok, da je Putin krenuo na zapad, da će završiti ruska vojska kao i 45. u Berlinu. Ima svakojaki priča. Ali tu negde ima istine. Možda je to poređenje između Slobodana Miloševića i Putina negde i tačno, kad vidimo šta se dešavalo i sa Hrvatskom i sa Bosnom i sa tim paravojnim jedinicama, ne, isto je raspad Sovjetskog saveza, raspad Jugoslavije. Samo što je kod nas to rađeno uz rat, a u Rusiji koliko toliko u mir. Evo, ja ću se nadovezati. Mada je bio i tamo sukoba prilikom raspada Sovjetskog saveza. I oni imaju da vide kako će se sve dešavati zbog nas. Evo, ja ću se nadovezati na tu priču. Čitao sam jednu veoma ozbiljnu i veoma dobru i sveobuhvatnu analizu kineskog stručnjaka za strateške studije i međunarodne odnose Hu Weiya, koji upravo ovo sada, dakle, to poređenje sa Miloševićem, zapravo ta terminologija, gde drugu stranu predstavljate fašistima i nacistima, što inače i Ukrajinci rade, oni sve vreme... Da je Putin i Hitler, da. Sve vreme, tako je, Putin i Hitler, čak je Times osvano sa naslovnom stranom Putina sa Brčićima. Kao što je Pariz bio oblepjen plakatima Milošević, Hitler sa brkovima, pa da su Srbi svinje, svašta je bilo. Znate šta je problem? Rata propaganda je u svakoj zemlji. Jeste, ali znate šta je problem? Evo, ja pratim, sticajem okolnosti, radim monitoring medija i pratim, dakle, osim naših medija i ruskih, vi nigde niste, niko nije prihvatio nigde da je Zelenski nacista, da je Ukrajini nacistički režim. Dakle, to je, mainstream je potpuno suprotan u svetu. Da, recimo da je Jevrejn, kao što je Zelenski, ne može da bude fašista. Pa, to je besmisleno na kraju. Ali slušajte, znate šta kaže Weiya? Weiya kaže... Za uspeh rata zavisi da li ćete uspeti ostatak sveta da ubedite u opravdanost svoje vojne intervencije. I on smatra, a to i rezultati govore, da Rusija to nije uspela da uradi. Dakle, Rusija je u očima većine, ogromne većine sveta, ostala izolovana, ona izvršila agresiju koja je neopravdana. Čak i ova mina što je na početku rekla, dakle, svi ti zločini u Donbasu koji su počinjeni, koji se sada koriste kao opravdanje za intervenciju ili agresiju, kako već ko zove, pa nije li to Rusija isto uradila u Čečeni? Mislite da su oni nežni bili tamo? Da su štedili civile? Ne, znamo kako je grozni, razoren, kako je sranje sa zemljom. Kada gušite pobunu na svoju teritoriju, naročito u zemljama istočne Evrope i zemljama istoka gde se... Dakle, te stvari se rešavaju veoma brutalno i to nije nešto što i Rusija nije uradila. Dakle, sa te tačke... Da, to isto radila i Britanija, i Francuska, i Nemačka, i Španija. Sa te tačke gledišta, dakle, to nije takođe danas ne prihvate se kao legitimno opravdanje za tu vrstu intervencije. I to govori, Rusija je ostala prilično izolovana, čak i pozicija Kine je veoma, veoma upita u smislu podrške Rusije u ovom trenutku. Tekst... Kinezi mogu da budu korisnici svake nesreće, kao što su Rusi bili korisnici Pustinjske oluje. Oni su očekivali da će oni kao hajduci da uzmu naftu i da
ostvare neki profit. Međutim, tad je skočila cena nafte zbog rata i ko je to iskoristio? Rusi. Rusi, a to je američka akcija. Ovde ne znamo ko će biti koristi. Kina se nije upecala da do kraja podrži Ruse. Šta kaže? Pa ne, ono... On se baš neutralno. Baš onako. Kina je zauzela u ovom trenutku neutralnu poziciju. Ali problem sa neutralnom pozicijom je što vam obe strane zameraju podjednako. Dakle, ni jedno niste pridobili. Tako da Kina dugoročno, zavisi koliko će ovo da potraje, ali Kina dugoročno neće moći da ostane neutralna. Sa druge strane, morat će da napravi jasan izbor. Da li će podržati Rusiju i ući. To zavisi od njene procjene da li Putin može ovo da iznese do kraja. U Kini postoji strah da je posle Rusije Kina sledeća. Tako je, ali postoji također i strah da ona, evo, juče su pretili Kini sankcijama ukoliko uputi ozbiljno pomoć Rusiji, ukoliko pomogne Rusiji da zaobilazi sankcije, zapretili su Kini sankcijama. Kineska ekonomija raste 5,5% godišnje. Kina može da uzme Tajvan za dva dana, to niko ne sumnja. Čak se očekivao da će uzeti, ali nije. Ali neće to da uradi sve dok ima ekonomski rast. Kina, to je, i Mao Tse-tung je rekao svojevremeno, nama ne treba Tajvan u narednih 100 godina. Dakle, Kini je potreban ekonomski rast da ona ojača, a Tajvan moći će da uzme, to nije upitno da će ga uzeti. Znate, to je istorija. Istorija se pravi mnogo dugoročnije od par godina. Ali mnogi analitičari smatraju da je ipak ova avanturistička akcija. Ovde čak, evo, naši mediji kažu da je to Putin uradio zbog bolesti, da je, a na zapadu tako pri... Da, zbog se nameće narati. Za ludaka, zbog koronavirusa. Da je on žrtva korone, da je... Da je on dvojnik, da, svašta. Da, čak da ga leče steroidima od kancera, isto to je juče najnovija teorija. Da, i da je on to zbog bolesti uradio. Ipak je on očekivao da će podeliti Evropu. Praktično samo Srbija je uspela da zadrži neutralnost. Sve zemlje su slomljene, a vidimo pod kakvim pritiskom je Srbija. A tek će da bude, kao što je i ovaj predsednik upozorio... Ono što smo mi uradili. Mi smo malo pročitali šta je bilo na tom sastanku sa Annalenom Baerbock, koja u ime zelenih je ministarka spoljnih poslova Nemačke. Ona je amaterka, ona je ekstremista i razgovor je bio... Amaterka nije svakako, a da li je ekstremista, to ćemo da vidimo, ali jasan stav je bio da Srbija mora da se u nekom trenutku opredeli i da više ne može da balansira između Rusije i Zapada. Da će biti poništen status kandidata za ulazak u Rusiju. Da će sve ova otvorena poglavlja biti poništena. Da će biti zatvorene nemačke firme u Srbiji. Da će 80.000 ljudi ostati bez posla. To su stravične pretnje. Stravične pretnje, ali pogledajte koliko je to licemerno. Evo recimo, Amerika je zabranila uvoz nafte i gasa iz Rusije. Nafte. A svoju potražnju od 100%, ona iz Rusije nadomestuje samo 3%. I onda se odmah obratila Venecueli, koju inače drži pod sankcijama, pa sad Maduro nagovara da im da naftu, pa će da oni skinu sankcije. Iako je to najbolja nafta. Tako, a pogledajte, a sa druge strane, 40% za svoje nuklearne elektrane Amerika nadomešćuje iz Rusije. Da li je zabranjen uvoz uranijuma iz Rusije? Nije, ali to imaju razni sporazumi koji funkcioniš. Pa i mi imamo kao država razne sporazume koje funkcioniš. Evo, veliki je pritisak da Srbija prekine avionsku liniju Beograd-Moskva, to je jedina linija iz Evrope. Predsjednik Vučić je rekao da je to licemerno. Mi praktično samo smo uveli dva leta, ranije je bio jedan, dok je Turska ima 30 novih letova zemlje, zaliva su ko zna koliko puta povećao, njih niko ne napada, Srbija je na tapetu. Pa samo ako smem, više neću, izvini. Tu je poenta sledeća. Ovaj rat bi se verovatno mnogo brže završio da Zelenski i Putin hoće da pregovaraju. To je da Zelenski hoće da pregovara. Da smije da pregovara. Ja nisam primetio. Da, kako? Ja lepo, ali nisam primetio. Pa Zelenski kaže pregovaraće, ali nećemo se predati. Putin traži kapitulaciju. Ali nema pregovora. Uslov Putina je bezuslovna kapitulacija. Ali nema pregovora. Kad bi malo više Zapad, koji je stao uz tog Zelenskog, terao Zelenskog da pregovara. Možda bi bilo drugačije. Ali gde ste vi pročitali bilo koju izjavu nekog
zvaničnika sa zapada... Ali Zelenski je besan i na zapad, na NATO, ništa mu nisam. Pa to samo dok se Biden ne probudi, a onda kreće ponovo ona ista retorika identična. To je sve zbog časovnih zona. Zelenski, dok Biden spava, State Department i Pentagon spavaju, on pristaje šta god Rusi traže. Kad se probude, nema ničeg. Pozicije pobednika da ide, znači vidi se da je rat negde... Ali šta, bile su dve runde, tri runde, dve runde ove pregovora. Gde je jasno da Zelenski neće da pregovara. I tu je Lavrov i ovaj Kuleba. Jedan pregovarač s ukrajinske strane i ubijen kao ruski špijun. A i onaj glavni pregovarač i cin, dokazalo se operativac. Ne znam, bio i kod nas i svuda ostalo jasno nešto. Ne znam, mene plaše da će ovo trajati zato što Zapad ima svoj plan kako da iskoristi ovu krizu, a to je da ekonomski uništi Rusiju. Otud ima sankcije. I onda će krenuti na komadanje Rusije onaj plan Zbigniewa Brzezinskog na 4-5 maja će biti suprotstavljeno podeljeno, bit će oteto nacionalno bogatstvo. Ali evo, novi momenti. Putin najavio da će biti gađani svi ciljevi, sve zemlje koje pomažu Ukrajini. Nije rekao zemlje, nije rekao zemlje. Da budemo precizni. Rekao je, dakle, kontingenti oružja i strani borci koji dolaze u Ukrajinu, na teritoriji Ukrajine će biti gađani. Dakle, nije on rekao će gađati Poljsku. To je zapadni mediji su to iskoristili da upozore, da dignu ponovo, dakle, da on preti počet. 30 raketa je pao na vojnu bazu, a koja na granici sa Poljskom. Ranije se mislio da neće Lavov i ti gradovi uopšte gađani. To su rakete koje su 5 metara mogu da promaše cilja, ne 20 km. Tako da nema tu greške. To mogu da gađaju i na 100 metara od granice. Dakle, nijedna raketa nije pala na teritoriju Poljske. On je upozorio da će biti gađane isporuke oružja. Ubijen je jedan američki novinar New York Timesa, drugi je... Koji se pokazalo da nije novinar New York Timesa, New York Timesa... Ne, bio je valjda do 2015. a onda... Pa to sad više ne znamo za koga je radio. Pa nije važno čiji je novinar. Ali je novinar. Osnovno čovek je izgubljen život. Tako, ali izveštavao. Za koji mediji ne bi... A oči i da li možda za agenciju... Šta je suština ovde, Mariću? Malo pre si pomenuo te u razliku šta priča Zelenski danju, šta priča uveče kada se probudi Biden. Interesi Amerike i Ukrajine nisu isti. Amerika je spremna, ona neće ući u vojni sukob sa Rusijom. Njoj je interes da naoružava Rusiju, da Ukrajinu, da Rusija što više polomi zube u toku osvajanja Ukrajine. Međutim, ono što je Milan rekao, cilj Amerike je da ekonomski slomi Rusiju u narednih nekoliko godina. Znači, Rusija će uzeti vojnu Ukrajinu, ali to ne znači da to nije dobijeni rat do kraja. Jučerašnju vest iz zapadnih medija da će danas, sutra Rusija bankrotirati. Pa, Rusija, otprilike oko 50% deviznih rezervi Rusije je zarobljeno u inostranstvu. Naročito Švajcarska je tu zadala najveći udarac, Švajcarska je uvek bila neutralna, dakle, nikada nije uvodila sankcije bez odluke Saveta bezbednosti. Ovo je prvi put da je narušila svoju neutralnost. Evo, ja sam gledao neke slike iz švajcarskih gradova, tamo su ukrajinske zastave. U Cirihu, na mostovima, ukrajinske zastave su svoje. To je, evo, premijer Liga, svi podržavaju Ukrajinu, zastave se viore. Dakle, švajcarske... Svi nose ukrajinsku zastavu na rukavu. Švajcarska je zarobila ogromna sredstva Ruskoj centralnoj banci. Su radili za vreme Drugog svetskog rata, zatvorili su, držali su banke, sve jevrijske pare, zube, zlato. Akreditirali Hitlera. Tako. E, dakle, oni su zarobili i Rusija u ovom trenutku zaista može da upadne u problem likvidnosti servisiranja spoljnog duga i tu zavisi ponovo da li će Kina da joj pruži podršku. Dakle, Kina ekonomski može da spasi Rusiju. Ako Kina to ne uradi... Kina i Rusija mogu da budu zaokružena teritorija, da njima ne treba ništa. Putin je najavio da on zatvara Rusiju i okreće jedino prema Tihom okeanu. Nije to moguće u 21. veku, da se razumemo. Dakle, i u ovom trenutku, dok traje rat, Rusija isporučuje gaz zapadnoj Evropi i naplaćuje ga određenim kanalima. Čak i ovaj ukrajinski gasovod. Pa on radi tako u ratnoj zoni, niko nije postavio, niko nije pokušao to da spreči. Ali postoji jedna druga stvar. Vratit ću se na onu kinesku analizu. Dakle, on veoma upozorava da Kina ne sme da dozvoli da bude njoj nametnute sankcije koje su Rusiji. I možete zamisliti onda ako jedna Kina se boji zapadnih sankcija zbog ekonomskih interesa, pod kakvim se onda pritiskom Srbija nalazi kada nam prete odlaskom investicija, kada nam prete ukidanjem nekih preferencijala. Kako su Nemačku slomili? Pa evo Nemačka koji je interes saradnja sa Rusijom praktično on... Novo privredno čudo Nemačke je u saradnji sa Rusijom posle pada Berlinskog zida.
Čitav rat se zasnivao na saradnji sa Rusijom i uvozom. To je bila ideja i kod Kova i kod Gorbačova, ideja Petra Velikog. Ruske sirovine, nemačka tehnologija će vladati Evropom, nikakvi Amerikanci ne postoje, ali Amerikanci nisu htjeli se povuku iz Evrope i to je plaćeno. I ovo ih je sada vratilo na velika vrata. Tamo kad su Nemačka i Francuska počele da pričaju o nezavisnoj poziciji, ova sada situacija uništila tu priču. Sve se desi suprotno, kao što je Rusija bila korisnik Pustinjske oluje i američkog porobljavanja Iraka, sada, zahvaljujući ruskoj intervenciji u Ukrajini, učvršćen je i NATO i Evropska unija, koje su bile predra... I američka hegemonija u evropskoj zajednici. Tako je. To je nuspojava svega. Šta možemo očekivati? Mi ne znamo kudi ide ovaj dogovor. Može i Nemačka se okrene. Za sad su Amerikanci disciplinovali sve evropske zemlje. Bukvalno kao pokorene, kao okupirane. Ali pitanje je šta će biti. Uzmite recimo Češku za primjer. Oni, znači, već imaju izbeglice i oni se trude da zatvore. Znači, vi kad odete u Pragi negde, nećete toliko vidjeti ni migranata, ni ništa. Dosta dobro su se cela, ta Višegradska grupa se dosta dobro držala. Ali sa druge strane, sad su došli Ukrajinci. I oni su imali zakon da Ukrajinci koji sad odu da se bore u Ukrajini, da ih čuva radno mesto, ih čeka kad se vrate. A onda su sad došli nove izbeglice koji će opet uzeti posao. I polako se budi... Ali bez muškaraca, jer oni ne mogu da pređu granicu kao vojni obveznici. Velika je to granica, prelaze, veliki broj prelazi. Ali svakom slučaju će uzeti radna mesta Česima koji su još u vreme korone i svega već u teškoj situaciji. Mina, evo mi imamo situaciju da se masovno iseljava stanovništvo iz Poljske, Češke, da ne govorimo o Rumuniji, Bugarskoj, gde je trećina stanovništva se iselila, Hrvatska. Ali će Sirijci raditi za manju sumu od Rumuna sada? Ali ne zadržavaju se migranti, ali Ukrajinci su već radili u Mađarskoj, Češkoj. Svuda po Evropi. Od ovih sukoba 2014. oni su se i do sad masovno iseljali. Gledam iz hrvatske vesti. Sad oni dolaze kod svoje porodice, dolazi sestra sa decom, njena sestra već udata za Hrvata, radi, već se snašla, ali to je tako i u Češkoj, i u Mađarskoj, i u svim zemljama. Ali to je zemlja od 42 miliona stanovnika. I sad, ima tu još jedan moment. Demografski posustalo je zapadnoj Evropi. Šta mislite, da li oni više vole Sirijce ili Ukrajince da popune taj prostor? Ali nema izbora. Kako zoveš Sirijce koji uđu u Evropu? To su migranti. Migranti su oni koji idu da se ne vrate. A ovo su izbeglice. Sad, ima li neka zemlja da je zaustavio granice? Neće dati Amerika da se oni usele. Evo Orban koji nije htio da primi jednog islamskog migranta, on je otvorio granice Česi. Zeman je govorio neću ni jednoga. Poljska je rekla neću ni jednoga. Oni su otvorili granice milioni ulaz. Pa šta će? Sada moraju. Mislim, ovo je drugačije. Ipak su hrišćani. Dobro, ali Ukrajinci će već u sljedećoj generaciji biti Poljaci, Česi, Slovaci, Hrvati, Mađari. Oni mogu da budu bilo šta. Mogu u Srbiji da budu ovde. A dobro, oni rade po celoj Evropi, što kaže Mina, nije to nikakva... Mislim, u Vojvodini se zovu Rusini, još od Austro-Ugarske. Pitanje je samo ovo što ste pitali, koliko će ovo da traje. To pre svega zavisi od najjačih zemalja Evropske unije. Kad smo već pričali o Nemačkoj, njihov projekat sa Rusima je ovaj Severni tok 2. 60% financija tog toka pokrila je Nemačka. Samo 40% Rusi. Nemcima je u interesu da to funkcioniše i da ovaj rat stane. E sad što su tamo na vlasti ovi radikalni zeleni, pa sad njima odgovara. Bila je neka anketa. Mada je Analena Berbog, ma koliko ona uslovljavala i pritiskala Srbiju, ona je rekla nemačka privreda ne postoji bez ruskog gasa. To je prvi put rekao. Zato kažem, mislim da ma koliko Evropska unija u ovom trenutku delovala jedinstveno, ovo, ako bude potrajalo mnogo duže nego što možda je neko projektovo, Evropska unija će da se raspadne. Odnosno, počet će... E sada, govori se da se učvrstila. Ja ne mislim, to je samo privreme. Pa pogledajte što je korona uradio. Ali sve one ideje...
Mislim, ne samo recimo, to, sve one ideje o raspadu Evropske unije sada idu još dalje i još žešće. Da li su Rusije opasnije od korona? Uvek su bili, barem je tako, svi ostali su tvrdili još od Drugog svjetskog rata, ništa se nije promenilo. Nema te bolesti koja je jača od druga. Ovo je opasnije kada se sukob mišljenja, sukob kultura, sukob svega. Čekaj, evo ti, da li su Rusije opasnije od korona? Ne bih ja poredio Ruse sa bilo kakvom bolešću, mislim da nas ne shvate ljudi pogrešno. Ali činjenica da je korona naprasno nestala, vidim da se svi otvaraju. Čekaj, to mi se šalimo da će dobiti Putina Nobelovu nagradu. Da, da, to postoji šala, ali dobro. Čekaj, niko ne pomni kakva korona, kad je to bio? Ali svi smo zaboravili i Koreju koja ispaljuje rakete sad sve u 16. Kim Jong-un pravi vatromet. Ali evo, recimo... Jeffrey Sachs, koga znamo da je on reformator tranzicije, čovjek koji je izmislio šok terapiju za uništenje privreda istočnoevropskih zemalja, ipak on kaže da Rusija neće biti na kolenima. Baciti Rusiju na kolena je jednostavno nerealno, nemoguća misija. A Rusija je 2014. Evropska unija je 2014. uvela sankcije. I sad one pređašnje analize su ukazivali na to da je Putin te sankcije samo iskoristio. Da ojača zemlju iznutra. Najveće izvozne pšenice, pilećeg mesa, svinjskog mesa. Od izvoznika postao naše izvoznika. Ima svoje jabuke, mi ne znamo šta ćemo s ovim jabukama. I ovako smo ih prskali do beskraja. Možda da bude kao sijalica, da svako ima po kući. Ne znamo, sad da nudimo jabuke. Čak smo počeli poćke da proizvodimo. Masovno mandarine se prave. A znate ko je, kada su uvedene... Znači, kada su uvedene sankcije 2014. Najveći izvoznik maslina i lososa u Rusiju je postala Belorusija. Ono je poznata po maslinjacima, po uzgajanju lososa. Dakle, bude tu neko iskoristi priliku da... Ali evo, mi kad smo prodavali holandsko meso, nas uvati. Kao i šećer. Holandske... Kad smo prodavali poljske jabuke, uvatili. Nas uvate, a po ovim Belorusima sve dozvoljavaju. Jednom na prijemu u Poljskoj ambasadi, kada smo odlazili sa prijema, i daju nam jabuke kao Poljske. I onda kažu, ovo su one naše jabuke što vi prodajete Rusima da probate. Ali Rusika nađu. Ovi naši nisu čak ni ono pakovanje skida. Nisu ni menjali tamo. Piše Poljska, piše Holandija. Ali to Rusi nisu prihvatili, očigodno. Pa dobro, mnogo toga je prošlo. Na kraju sankcije su isprovedene, jer su to bile zapravo ruske kontrasankcije na uvoz proizvoda sa Zapada. Vidite, Rusija 2014. je ušla kao veoma zavisna zemlja od nekih proizvoda koje je mogla da proizvodi. Na primjer, kvasac Rusija nije proizvodila, uvozila je. Svi lanci... Nismo ni mi. Rusija uvozila krompir. Evo, da nije Nedimović u vreme korone... Da nismo pokrenuli. Ne, to je ukinuto bilo pre 20 godina. Marić, ali nije... Uvozimo paradajz. Koliko god da to izgleda ekonomski neopravdano, nije to nenormalno. Ako neko proizvodi jeftini kvasac nego što vi možete ovdje, u uslovima slobodne trgovine, vi ćete... Da kod nas kaže šta će nam naše čačkalice kad su kineske. Kad jeftinije kineske, tako je. Dakle, to ima svoju logiku. Rusija je bila ogroman uvoznik krompira, na primjer, iz Danske, iz Kanade. Ali mi smo uvozili pasolj. I sad uvozimo paradajz, krompir, da. Dobro, ali u nekim delovima... To je sve okej kada je situacija normalna. Međutim, morate da zadržite svoju bazičnu... Zašto Evropska unija izdvaja ogromne subvencije za poljoprivrednu proizvodnju koja ne isplativa? Tako, jer to vam obezbeđuje nezavisnost i samostalnost u teškim situacijama. Dakle, to je bazična proizvodnja. Obezbeđuje egzistenciju države, tako je. Dakle, Rusija je uspjela to da obnovi tu vrstu proizvodnje. Ona sada ima mnogo veću proizvodnju, ali nadovezat ću se, ukazat ću na još jedan moment koji je bitan. Dakle, sankcije iz 2014. i ove sada su neuporedive. E sad, neki kažu da su naše sankcije 90. bile teže. Pa jesu, pa. Mi smo imali potpuno i embargo. I sam toga su nas teže i pogađali, jer mi nismo tako velika zemlja, puno energenata kao što je Rusija. Tako, mi nismo imali naftu. Sveći, ti seš kako je problem bio da nabavite litar benzina. A i nije bilo postepeno ovako. I pokovo traje od 2014. pa svake godine po nešto. Pa jedan paket, drugi paket, treći paket. Vide i prednosti sankcija. I kod nas su neki ljudi iskoristili sankcije. Ti ljudi koji
nikad ne bi došli do takvih bogatstava. I Rusija nije izgubila deo teritorije. Neki iskoriste, ali većina strada u tom. Narod strada. Vidite, nije pitanje da li Rusija može da preživi sankcije. Da će narod sve ovo da... Njima je izgubljena i vojna industrija, i industrija, i energetika, sve im je razoreno. Ali mi nevo... Niko im neće pomoći. Ono što im pomažu, to je sve svetska banka. Tebi razni prijatelji iz naučnih krugova, iz Ukrajine, iz Rusije, šalju razne materijale koje nema u običnim novinama. Ti si bila šokirana kad si videla trgovinu organima. I surogat majčinstvo, jeste. Da, to je bilo poslije 2014. Kad nije bilo rata. Sad je to stravično. Ti si videla scene na ratištu, mrtva tela, izvađeno srce, izvađeno bubrezi, šta god treba, oni vade sa tih tela. Tako je bilo i kod nas. Ali to kod nas misle samo vreme rata na Kosovo. To je počelo i vreme Vukovara. I tad su prodavani organi. Iz Bosne, iz Krajine. To je užas jedno. Jeste, užas. Slike su grozne. Evo, šta piše? Ali možemo da kažemo da li jeste ili nije, pošto smo debatovali da li je tačno. Ali ovo za surogat majčinstvo, da se žene bukvalno prodaju. I to je kad je došao Zelenski, procvetalo, gde onda u slučaju da se desi da to dete nije tako savršeno, ima neku manu ili nešto, oni ih ostavljaju sirotištima i kažu da sad Ukrajina puna, ta sirotišta su puna dece koje niko neće. A sirotišta su na istom onom nivou kao što je bilo u vreme SSSR-a. Ti snimci i ti dokumentarne emisije su stvarno grozne. Je to autentično, evo, ti si istraživota? Ne znam, za taj snimak, kako govorimo o tom istom snimku, gde neka bolnica, neki lekari nešto pričaju na ruskom ili već kom jeziku i mnogo lešava je oko njih, to se u danu kad se to pojavilo, pojavila se onda informacija da to nije ništa istina, da to nije ni montirano, već da je kao neki kadar iz nekog seta, nekog filma. Da je snima neki horror film, da se to na filmu dešava, ne u životu. Upravo to što je i Marko i što je Mirna govorila, u ovom trenutku je neviđena propaganda i sa jedne i sa druge strane. Rusi tvrde da su ubili stotine plaćenika, Ukrajinci tvrde da to nije istina. Ovi tvrde da su ne znam koliko ruskih vojnika poginulo. Zelenski je, mislim, rekao, ako se ne varam, 5000 ruskih vojnika dnevno. To je nevjerovatno. Ovi kažu to nije istina. I onda u toj propagandi, u toj priči gde se sve koristi, prosto je nemoguće utvrditi do kraja da li je neki snimak autentičan. Pa jeste li videli juče onu ženu što drži ovde Eiffelov toranj? Da, da. I ona kao drži taj Eiffelov toranj i sve vidite neka bomba, neki avion, to ispada kao da je Putin bombardovao Pariz. I onda se naravno ispostavio da to nije tačno. Kao što na ovim trik snimcima u hollywoodskim filmima, to su igračke eksplodiraju. To samo Veljko Bulajić je pravi most digao u vazduh za vreme snimanja. I na kraju to nije dobro uspelo, nego su otišli u Barandovo u Češku i sa nekom igračkom od mosta od 20 cm su snimili tu scenu koja je upečatljiva. Koja je bolje uspjela da autentično mosta. Da dižeš u vazduh gradove ili... Mariću, u vreme naših ratova, dakle, nije postojao internet u smislu kako danas postoje, nisu postojale društvene mreže, nisu postojale ovakve tehnologije za fotomontaže koje su zaista teško prepoznatljive i za eksperte, kamo li za obične ljude. Dakle, a bilo je mnogo montiranih stvari i mnogo... Trikova, mnogo svega. Apsolutno. Zamislite danas, 2022. godine, šta sve savremena tehnologija omogućava. Katarina je, umeđu vremena da smo mi pričali, proučavala horoskope. Možda u horoskopima ima... Kaže da je tajna upoznak, ako dobro. Da, evo, sad, je Merkur prošao... Danas uz srpski telegraf... Čekaj, je čekao da izađe Merkur. Šta je Putin čekao? Evo, ti to proučavaš. Pa ne znam, evo, ja sada čitam... Ali zanimljiv je datum napada. 66, 68. Tako je, to će biti jedno... Nije, ranije sa šestica, sa dvojkama, to je nešto... Ne, to su pričali su da se savjetovi sa astrolozima i numerolozima da li kad je najbolje da se pokrene izmena svetske istorije i da su mu savjetovi... Evo, recimo... Izmena svetske istorije, to je... Zelenski got. Dobra, a... Već godina. Ovo će biti test koliko astrologi ima utemeljena. Evo, ja vas, razne profesore, analitičare, trpim, pričati je ovako, onako. Jedino mi je malo pre neki dan... otvorio oči Lav Geršman, legendarni čovjek iz cirkusa. On je u cirkusu u KGB-u, ne, a KGB je kao cirkus. I onda je on u cirkusu obučavan za te specijalne operacije.
Ja znam kad ga je doveo Tapika se zarati ovde i on se stvorio beli mag, doći će on sutra. On je rodom iz Ukrajine i on sve zna. Da li dostavimo sad naše brojeve, vreme rođenja i to pa preko veze? Pa evo je sve, znaš, on može... To što je značno, zanima mi na koga želite da napadete. On će da pregleda sve to, doći je čak i Neđa da mu pripoma, da mu asistira. Jer Neđa kaže da se čuje dva puta dnevno s Putinom. Je veruješ ti, Mina, da je to istina? Ja verujem. Kao što je lečio Gatesovog oca u vreme korone, kad je Gates pustio koronu na ceo svet, da se zarazi, da se upropasti, i u tom času njegovog oca mogo je samo Neđa da spasa. Je veruješ te priče? Zanimljivo. Sad nikako volim da ih slušam jer sam nezanimljiv. Mariću, ne verujem ništa dok ne oslobodiš onog vanzemaljca iz tegle. Ne, ja se borim za njegova vanzemaljska prava. Pa i mi isto, ali... Ne, taj čovjek sa juga Srbije je prodao vanzemaljca koga je držao u tegli i to je prodato nasi. Čekajte. A ne Rusima. Da ga vrate kući ili da ga zadržaju? Nasi, da ga katapultira ponovo u svem. U daleki kosmos. Da ga oslobodi. Jedina šteta što smo mi izgubili našu ambasadu na mesecu zemaljsku i sad mi nemamo kontakt više. Prekinuti su diplomatski odnosi sa jedinim stanovnikom. I mene duša boli. Jesmo prešli na Mars ili smo... Kako to smo davno? Smo do Marsa mi stigli, nego mi samo imali smo tamo ambasadu. Ja, to je prvi put zaista da je vanzemaljac pokažu da na televiziji, da ga je Srbin uhvatio, da ga drži u tegli. Koleginica Katarina nije vodila tada, Irina Vukotić je, ona je napustila demonstrativno studio. Pa, bilo je to dramatično. Evo, ja sam uvek... Možda je to bilo neka poruka, možda je bilo žao. Ne, ja sam da se reskira pa da se samo istina utvrdi. Da, inače, mi bolje pričamo o vanzemaljcima nego o panici, poskupljenju, redovi, nestašice širom kontinenta. Čitaj, molite, ti koja si napunila špajz, ja sam gledao te scene koje si... Dolazila je ovdje sa brašnom, kesama i gukla je. Ja uvijek sam govorila, imajte koju konzervicu, šta vam teško. Imajte koju tonu. Ja sam juče pokušao da kupim u konzervni grašak. Kaže, nema ništa, koleginica vaša, Katarina, po svim maksima. I nas je molila da donesemo, ako nađemo maksim, da donesemo nešto konzervirano. Jesi kupila, Katarina? Obezbedila sam se, da se ne brinite. Nemojte misliti, pa, Marić, sitna deca, glavno. A gdje si ti išla od jedne do druge radnje? Nisam po radnjama, ja sam išla po domaćinstvima Srbije. Očekaj, ti ćeš i po kućama uzimati. U kućama idem da uzimam. Međutim, šalu na stranu, u Nemačkoj se zatvaraju najveće fabrike. Cene goriva u celoj Evropi najviše u istoriji. U Bugarskoj liter ulja tri put skuplji nego u Srbiji, čak 4,7 evra. Evo šanse za... 564 dinara košta liter ulja u bugarskim... 564 dinara. Pa mi kad bismo vidjeli ovu cifru, šlogirali bi se. Čekaj, Srbije, pa to će Bugari navale. Sad kad se mi sve to ispričala, sad idem prvo do neke prodavnice da nakupujem svega živog. Ali ne možemo, mene... Nema, uzela je sve. Sve je uzela. Šta će ti sad pomoći te tri plaše? I za mamu kupuje, i za sestru, i za brata, i za... Sve si kupuje. Bože, vidi, sad će da ispane da sam... Možda će da pravi neke krofne ili nešto, pa to treba u dubokom ulju da se peče. Tako je. Ja ne znam zašta će tebi to sve. Sad ispade kod da ja imam i gde da skladištim sve. Gdje se je ispunjeno nego kad je prazno. A lepo, nas upakovano. Tvoja deca mogu to da jedu dok ne završe fakultete. I osnovnu školu, i srednju. To se ne jede, to stoji za crne dane. To se ne sve niko ne jede. Čekaj, njima ne daš da jedu. Ne. Samo je važno imati i kvasac uz to silno prašno. Da, ljudi to štekuju i zabranjuju da se jede. Neki dan sam morala napravim hleb. Stvarno je bilo glupo da imam taj kvasac i da to brašno, a da propadne po kovarima. Ja sam krenula da detetu pravim palačinke i nisam imala brašno i ulje i sad siđem. I si kao, pa kad ne to nećeš ni da nađeš. Međutim, stvarno je bilo i brašno i ulje. Ima svugde, naravno. Ima, da, ali ti je komšija gledala, ideš samo kilogram da kupiš. Rekao, pa toliko mi treba. Poštedela, toga više nije. Onaj mali bebi ili... Sve. A grašak, dobro da znam šta sam kada neko pita. Ne, kaže, imate samo zamrznut, kaže, ovo drugo uzela Katarina. U konzervi, onaj je... Da, taj će uzela sve. Ali imaš onaj električni otvarač za konzerve ili na nožu, tako ko ranije šta je bilo. Mira, pite Mariđe, Mariđe, da je sigurno. E, ali šta se dešava? Sada, šalimo na stranu, mi zapravo se i ne šalimo, zato što je u Evropskoj uniji i generalno vidjeli ste u Rusiji
Šta su radili sa Mekovima, Big Mac i Mekobrocima što su ugurali po frižiderima zato što se zatvaraju svi McDonald'si u Rusiji. Opšta je histerija, opšta je poloma. Šansa za Leskovački roštilj. Šansa za Leskovački roštilj. Da otvorimo, da. Mina, dobro razmišljate. Ali hoću da kažem, mi koji smo prošli... Evo u Italiji samo 2 litra ulja po kupcu i jedna ili dve konzerve. Jel mi onda treba da širimo paniku ili da spređimo paniku? Pa rekli su mi da si ti pokupio graško. Marić ima neki... Evropa ne zna šta su sankcije. Nisu oni preživjeli ono što su naši roditelji. Što su moji roditelji preživjeli. Ne znaju oni. Što ste još i kupujete? Izvinjavam se, molim vas, ovaj Marić mi je zbunio me s ovim graškom, stvarno. Pa očigledno je gladan. Ne, ja ne jedem grašak. Ja grašak i cveku ne jedem posle vojske 81. godine. Toliko su nam dali, više nikad nisam okusio. Morate trošili zalih iz 48. Nama su dali onu američku pomoć UNRWE iz 48. Dobro, imamo li mi stvarno razloga da strahujemo ponovo za ovako, naprimjer, redove za po 2 litra ulja i slične stvari? Meni je negde drago da u zapadnoj Evropi čekaju u redu. Znam da sad ovo nije korektno reći. Sad će da vide kako je nama bilo. Ali će onda stvarno kada čuju sankcije da vide kako to u stvari izgleda u praksi. Da to utiče na onog običnog čoveka. Kad je korona bio, kod nas nije se znao čega ima više. A Hollywood prazne radnje, London prazne radnje. Oni se borili za toalet papira. Sad je nepravda prema toalet papiru. Sjećaš se New Yorka kako je bilo. Evo sad, ovaj rat, to će još veće nestašice biti. Da vam kažem nešto, nema ovde nikakvog govora o nestašicama te vrste. Ovde govorimo o poskupljenju proizvoda. Upravo zbog skoka cene energenata, poskupit će sve, to linearno onda ide. Dobro, ne zna se da li je roba. Evo recimo, sećamo se kad nije bilo benzina na pumpama u Britaniji, ali zato što Poljaci nisu došli da voze. Nisu dobili zapravo dozvole, radne dozvole da voze, to je bio problem. Znate šta se ovde događa? Očigledno je da neko i namjerno proizvodi tu vrstu histerije, neki mnogo zarađuju na tome. Trgovinski lanci, proizvođači su mnogo zaradili na onoj histeriji tokom korone. To se pokazalo kao veoma dobar eksperiment. Bolje da prodaješ nego da kupuješ. Pa ja prvo moram da kupim da bi mogla preprodajem. Ali što bi rekli, uvek bolje kupiti viski, kafu i cigare, jer možeš to uvek da menjaš za svo ono brašno i za ulje. U slučaju nestašice pakuje. Samo rastu ceni, to je drastično rastu. Da, to ste videli na društvenim mrežama. Evo sad ću pokušati da nađem, da citiram. Čekaj, ti se preko interneta prodaš to. Ali bolje ovo je, posle se više pristavi. Kaže, ako već pravite zalihe, kupujte viski, kafu i cigarete. To može da menjate za bilo šta drugo. U svakoj nesreći to ide. Ucarajte brašno i ulje. To skače cene po 10 puta kada dođe do nestašice. Reci, čitaj navod da zna da ne kupuje. Viski, kafa i cigarete. Znači samo to? To može postati. Ali naročito cigarete. Cigarete, znači, mislim, ja nisam pušač, ali znam da ljudi bez cigareta može ne prijatelji, ne pitaju. Kod je nervoza, kad je sankcije. Evo recimo, evo, pošto ja čitam razne te dokumente, video sam da, ja sam to objavio u profilu dokumente, kako je ministar policije Srbije, Bađa Stojčić, prodavao za vreme rata cigarete Naseru Oriću u Srebrenici. Preko neke zajedničke ljubavnice, Selmena u Moskvi, ako je to pravo ime. I sad je to stiglo do Haškog tribunala, do Sarajevskih medija. Sad sam kupio te knjige. Imaju u Banja Luci, gde sam držao jedno predavanje, na trgu, pozdravljamo. Tu su knjige iz Hrvatske, iz Sarajeva. Znači, knjige koje se ne prodaju u knjižarama. Svaki učesnik ovog haosa je napisao knjigu. To je 20 verzija Srebrenice. Tamo razni bošnjački, muslimanski generali napadaju majke Srebrenice kao kriminalnu organizaciju. Šta tu sve može da ima? Evo, recimo, čitao sam šef tajne službe, čovjek Munja Alibabić, koji je hapsio Ali Izetbegovića zbog islamske deklaracije i koga je Alija, kad je došao na vlast, zaposlio da bude šef tajne službi, a onda, poslije Alijine smrti, njega zapošljava Haški tribunal. Čovjek sve opisuje tu. Ima scena, angažuje Bakir Izetbegović, Murata Šabanović, vi ste mlađi, ne znate. Znamo nešto, treba da digne elektranu u vazduh. Hidrocentralu je htjela da digne u vazduh, da potopi Sarajevo i sve. I on njega angažuje Dubije Meliku Selimbegović, ljubavnicu svog oca Ali Izetbegović. I sad kaže, ideš da ubiješ najvećeg engleskog špijuna. Ovaj
Mura Šabanović misli da je to neki Sasova specijalat. I on vidi jednu ženu iz Nemogu. I kaže, kako da ubije? Kaže, pogrešio sam adresu. Mariću, ti kao živa enciklopedija podataka, jer mnogo čitaš, si najbolji dokaz šta znači fenomen informativne mećave. Dakle, to kad si zatrpan mnoštvom informacija, ti onda gubiš mogućnost da vidiš celinu slike. Evo, kuršu su ga, ali ja najviše volim te se. Ne vidiš šumu od drveća. Ja volim to drveće, baš. Ti voliš u nijance da ulazi. I one žbunove i tako. Ti voliš, a mi koji se bavimo analitikom, volimo da sagledamo celinu slike, da stvorimo neku okvirnu opštu sliku. Ja kad vidim ovako, i onda nas ti miniraš sa tim pričama. Tu celu sliku, meni je to pustinja. Ja to ne volim. I džungla, a ja volim to u detalje. Tako ti voliš. Drvo po drvo, žbun po žbun. List po list. List po list, edo Katarina. Cvet po cvet. Tačno prati. Tačno prati, fabulu radi. Dobro, nikakav komentar na to? Dao sam komentar. Našto od svega ovoga. Dao sam komentar metodološke prirode. Evo. Šta si sad naši? Evo, samo nekoliko Putinovih ljudi je znao za napad. Čekaj, ipak je ministar Šojgu bio obavešten, načelnik generalštaba i šefovi glavnih obaveštajnih. Najbolje da je Putin dogovarao sve sa bankarom i onda njih dvojica sa bez vojske, bez ičega. Dobro, ali ovaj bankar je savjetnik bio za koronu i Putin je malo među nama, znam ljude koje su tamo išli. On je njih testirao po 2-3 dana. Znamo šta se dešavalo sa Šolcem i Makronom, zašto onaj veliki sto? Ali oni sa Lavrovim razgovara sa tim velikim stolom i sa načelnikom generalštaba. Ne, Lukašenka za mali stočić. Tako je. Ali Šojgu je bio za velikim stolom. I Lavrov je bio za velikim stolom. Postoje fotografija. Dobro, oni kao su gledali, oni su bili šokirani, znali šta će Putin da kreće u rat. Nisu znali to. Čak mi je i Šojgu izgledao neobavešteno. Zbunjeno. Da, ne znam. Ne, Šojgu izgledao zbunjeno kada je rekao da stavi crveno dugme u stanje pripravnosti. Tade, što ne znači da je bio zbunjen, to je samo takav utisak. E sad, da li je moguć nuklearni rat? Ja mislim da nije. I ja mislim da nije. Ali kako to... Ne znam što kažu zvezde, ali... Da, ali... Pa nešto su... Nešto se učavaju da kažu. Pa nešto uopšteno Mariću pričaju. Ništa. Kaže obično... Nisi odgovarajuće novine kupio. Obično... Pa treće oko. Ima poruka... Gde vam je treće oko? Pa nije... Gde je zona uporaka, moj omljeni čas. Nije, se ovo razgrabljeno. Ja sam obično jednom da kupim i rekli su... Uz veliko poštovanje prema Informeru, ipak ljudi radije čitaju treće oko sad. Nema, ja sad nema šta kažu. Prodavani časopis u okviru kompanije Novosti. Evo recimo, mlade novinarke dođu ovdje da čitaju vesti, uređuju dnevnik i ja gledam, kažem, vi čitate novine, ne, kaže, samo treće oko, kaže, to samo kaže, vi zaostali pratite TV dnevnik. Treće oko, kaže, unapred sve piše. I kod Tarabića... Pre godinu dana, sve ti ja sam danas. Evo i sad ćemo imati ovdje veliki obračun. Pojavila se porodica Tarabića i tuži našeg prijatelja koji je preuzeo mesto tamo Tarabić i napravio toga turističku agenciju. I oni će napraviti jednu tvrđavu tu odakle će se vladati sveta. Oni su bili na specijalnoj obuci porodica Tarabić u Engleskoj. I nekoliko generacija je živao i evo sad dolaze pravi Tarabići u Srbiju i znači u četvrtak stižu Tarabići ovde. Sve do sad što ste slušali u ime Tarabića, sve je lažno. To su razni nazovi Tarabići. Ovo su pravi Tarabići. Znači oni žive od početka 20. veka u Engleskoj. I tek sad su engleske službe ih pustile da se vrate u Srbiju. Očekuoš ti da će tu biti nekih velikih otkrića? Naravno. Šta misliš ti? To pitanje za mene? Jeste, to kao centar za neodgovorne... Očekujem spektakularne otkriće. U četvrtak dolaze svi Tarabići. Ovog našeg prijatelja koji je napravio... Mi direktnu poruku pošaljemo i Putinu i Bajdenu. I svi se uključuju. Definitivno ćemo ostaviti dan, mesto rođenja. Očekujemo spektakularna otkrića, ali smo mnogo zauzeti ovih dana, inače bi ih rado dočekali i prisustvovali toj svečanosti.
Dobro, možete pratiti uvijek, ima i na našem portalu... Ne, sve ćemo to direktno prenositi preko interneta. Lakše da učiš kineski ili da odeš da dočekaš Tarabića? Ja sam sposobna da učim kineski i da sačekam Tarabića. Veliko poštovanje za naše prijatelja, ti si išla u Kremno, sve što je on radio, bit će slušano, on će ga tužiti. Što će ga tužiti? Pa zbog onog bureta gde on razne naše predsjednike... Ja sam bila u buretu. I šta ti je Bure rekao? Saznaćete. E, čuće se. Nadalemu i naši rok. Sad idemo na vesti, da ne bude prerano. Hvala najljepše, dragi gosti. Hvala vam.